Hoću reći da sam izuzetno zadovoljna i ponosna i trudit ću se da opravdam poverenje zaposlenih, jer 250 radnika, to je 5/6 zaposlenih, mi je ukazalo poverenje. Biću izuzetno zadovoljna ako uspem da sa rukovodstvom grada, a hvala Bogu imam izuzetno dobru saradnju sa rukovodstvom, da sa Ministarstvom prosvete i sa možda nekom nevladinom organizacijom ili nekim ministarstvom iz Vlade Srbije uspemo da napravimo još jedan vrtić koji je planiran u naselju Raška.